Počeo sam sa 193 kg, na današnji dan 128, znači u minusu sam 65 kg. Svi se sada gojimo zbog zime i praznika, samo Deki mršavi. Čovek koji je umeo da pojede 100 ćevapa za jedan obrok, izgubio je 65 kg za samo nekoliko meseci. On sada otkriva kako. Dobar dan, izvolite. Čime možemo da vas poslužimo? Ovnik, jako mi je teško, moraš mi pomoći. Sve mi je lepo. Imamo jaja na razne načine. Imamo fitness omlet koji je dijetalan. Tu imamo i kaše. Počnemo dan sa fitness omletom, pošto sam na dijeti. Onda ćemo prosim dimljeni losos. Dobro, odličan izbor. Može nešto slatko poslije toga? Može, ako ste na dijeti. Naša linija Victus je idealna za to, pošto nema dodatog šećera. Imamo Victus sladoled sa ukusom čokolade, jagode i pomoranđe, a imamo novi proizvod Victus barovi. To su proteinske čokoladice. To kaže, Victus nema šećera, znači mogu da jedem koliko god hoću. Garantuješ mi da ne goji. Da. Znači, jedno 10 ugli sladoleda i 10 Victus. barova i Victusa. Može. Ti si napravio ogroman uspeh sa tvojom dijetom. Hoćeš da nam kažeš sa koliko kilograma si počeo i koliko sada imaš? Krenuo sam sa lipo dijetom. To je dijeta bez ugljenog hidrata, bez šećera u bilo kakvom obliku. Znači, nema ni šećerena kafe, nema voća, od hleba samo tonus hleba. Dobro. Koji je od pšeničnih klica, koji nije, znači bez brašna. Počeo sam sa 193 kg, na današnji dan 128, znači u minusu sam 65 kg na današnji dan. Gledamo još 10-20 kg da smršavim kako mi bude telo dozvoljavalo, to jest osjećaj. Gdje se bude najbolje osjećao, tu ću se zaustaviti. Svaka čast Deki, super. Mi smo baš na ovom mestu sedeli letos. Ti si tada, sećam se, meni rekao da si počeo dijetu i da je to sve u redu, odnosno da posle tog dana kreće dijeta. Zbog čega si ti presekao da je vreme da se promeniš? Šta ti je bio glavni motiv? Da, sad si me podsjetila. Mi smo snimili emisiju i sutradan sam krenuo na dijetu. Sad si me podsjetila, jeste. Znači sad posle sladoleda malo da se zasladimo. Sad neće malo ozbiljnije. Da, 1, 2, 3 kolača. Dobro. Šta mi preporučuješ? Pa šta više volite? Koji su vaši favoriti? Da bude nešto Volim čokoladno, voćno ili neka kombinacija jednog i drugog? Što više kreme da bude, da ne bude što manje biskvita i voća može. Vidi, Deki, šta sam ti donela? Šta je ovo? Prijatno. Šta je ovo? Vidiš, nije mnogo, jedna kugla sladoleda. A odakle se počinje? Kako si presekao, šta ti je bio glavni motiv da rešiš da ti moraš da smršaš? Pa glavni motiv je briga o zdravlju. Ja sam uvijek u sebi krio želju da smršavim iz mnogo pokušaja, da ne nabrajam šta sam sve radio. Počeo od pre 20 godina apetit kontrole, pa da ne pričamo šta smo sve radili. Skrivena želja je bila, ali nikako nisam mogao. Meni su uvijek oči gladne, to smo pričali 1000 puta i tako. Kad sam gostao u jednoj emisiji, doktor me napao da ne mogu da samo operacijom želuca. A ipak sam ja sportista i želeo sam da probam i pre operacije. Ajde još da probamo i sa dijetom. Svi koji su išli na dijetu, problem je smršave, ali ne mogu da izdrže, vrate se. Kilogrami se vrate i još dobe plus.
nazvao me gospodin Kenan i ponudio me saradnju da krenem na lipo dijetu i da će da mi pomaže sa proteinskim šejkovima i sa savjetima. Savjeti su mnogo bitni, to je podrška. Ja u svakom trenutku gospodina Kenana mogu da kontaktiram, što mi god nije jasno, da bi imali rezultate, jako je bitna podrška. Da je neko pametan i stručan da može da te posavjetuje. Pomenuo si mi da se sada tvoja ishrana bazira na toj lipo dijeti i na šejkovima. Šta to podrazumeva? Šejk piješ za doručak i za večeru, a ručak? Pa ručak imam jelovnik. Dobro. Jelovnik se sastoji od povrća koje raste iznad zemlje. Dobro. Znači brokoli, kupus, kelj. Kad god sam gladan mogu da pojedem paradajz, rotkvicu, krastavac. Dobro. U neograničenim količinama, pošto su tu jako male kalorije. Mesa? Mesa od 200 do 400 grama. Prvenstveno gledam da to bude... Po obroku? Ja samo ručam. Za ručak znači 200 do 400 grama mesa? Da. Wow. Baš lepo. To je za moju kilažu 400 grama... Ništa, jel? Ma ništa. Ma idi, propade čovjek. Dobro. I gledamo većinom da to bude riba. Stvarno? Da. Većinom da to bude riba. Lepo. A reci mi, šta kažu rezultati krvi? Sada i pre. Znam da si ti meni pričao da su tebi čak i ranije rezultati bili u granicama. Da. Rezultati su bili uvijek dobri, a sad su još bolji. Znači, sad u zadnjim rezultatima dobio sam samo napomenu da pojačam masnoće. Svinjska mast, maslinovo ulje, maslac, masna riba. Losos. Da, losos. Odlično. Ja obožavam dimljeni šaran, on mi je onako mastan, sladak. On je kao slaninica kad se jede. Da. Ja znam. A reci mi, deki, iskreno, je li zdrava ishrana skupa? Pa, zdrava ishrana je skuplja. Zdravlje je skupo. Zdravlje je skupo. Da se hraniš zdravo. Ja nikad nisam jeo kiflu. To znam. I pekaru. I pekara, ja to nikako nisam koristio. Znači, to je najjeftinije. Zdrav obrok je skup, ali zdravlje je najbitnije. Nema cenu. Znači, dosta smo ubacili koštunjavo voće, badem i lešnike najviše, a orah i indijski orah po 5 komada badema, a lešnika po 20-30 komada dnevno. Pa je li ti bilo teško kad si počeo sa tom vrstom ishrane? Jer ja znam kako si se ti obilno hranio ranije. Sad, prosto ne znam kako si se ti nosio sa tim da u tvom životu postoji neka vrsta ograničenja odjednom u hrani. Najbitnije je kad sam krenuo da mi je to kliknulo u glavi. Glava, mozak su najbitniji, da sam čvrsto rešio da dovedemo sve u normalu. Ne idem toliko u restoran. Čim sam u restoranu, odmah zgrešim. Odmah pružam ruku kod komšija. Znači, najbitnije je taj osjećaj koji sam dobio, tu energiju i presrećan sam zbog toga. Zanima me kako se tvoj društveni život promenio ili nije, s obzirom na to da si ti ranije, ja znam tebe, mnogi ljudi poznaju, mnogi te zovu, ajmo u restoran, mnogi te i čašćavaju, tako je bar ranije bilo. Vole te jednostavno, voljen si prijatelj, imaš mnogo prijatelja. Kako sad sa njima? Mislim, pretpostavljam da podržavaju. Pa, svi moji drugari se zezaju. Prvo, nije toliko vidljivo baš na meni da niko ne veruje da su toliko kilograma u pitanju. Dobro, sad je još i zima pa je deblja odeća. Ja sam po prirodi krupne kosti ali svi se zezaju, znaš. Kao nisi toliko smršavio, kakva je to prevara, operisao si, želio nećeš da kažeš, šta je to, znaš. Dosta pitanja. Sad, kad sam došao do 60 kg, sad već imam ozbiljna pitanja. Da posavetujem, pa gde, pa šta, pa... Kako? Sad kad sam promenio garderobu na 60 kg, sad je mnogo vidljivo
Promjena je mnogo vidljiva i sad su ozbiljna pitanja. Jel sad manje vremena provodiš po kafanama i restoranima? Pa kažem, isto vremena samo okrećem glavu od kuhinje. Pijem vodu, čaj, Kafu. limun, džumbir, kafa bez šećera, mleko ne koristim. Super. A reci mi sad, pretpostavljam da je tebi najveća investicija to da kupiš novu garderobu. Ne znam da li si i broj obuće menjao možda. Ja sam čula da kod ljudi koji smršaju čak i smanji im se noga, da kažem, broj obuće. Pa nisam primetio. Pa jeste, moja noga bila, stopalo bilo široko i kupovao sam nove patike, ali nisam primetio. A odeću? Ima jedan, kupio sam patike, to je veliki sa vazdušnim đonom. Ja, super, sad konačno možeš da nosiš patike sa vazdušnim đonom jer si pao ispod 140 kg. Jer nakon par dana nošenja patika, vazdušni džon pukne i bude ko skijem isto. Da, razumem. Tako da si te investicije imao. Dobro, sad si novi čovek, novo telo, tako reći. Šta si ti primetio kod sebe ovako, što se tiče tvog tela, to je sad u suštini novo telo za tebe. Šta ti je tu drugačije? Primetio sam da dobio sam nenormalnu energiju, ne mogu da sedim, šetam, kažem ti, ne mogu da mirujem. Dobro, ti si već 6 mjeseci na ovoj novoj vrsti ishrane, a da li si uvrstio i fizičku aktivnost u sad taj čitav novi program tvog života? Da. Do ovog trenutka nisam fizički bio aktivan, zato što bi morao onda više kalorija da unosim. I ja sam odlučio u saradnji sa gospodinom Kenanom da nema aktivnosti, da sve bude čista lipo dijeta, da napravimo rezultat sa dijetom. Moj plan je od nove godine da krećem polako sa šetnjom i laganim vežbama da bude organizam, da bude čvršći. Mi se sada nalazimo u sred perioda slavlja, što slava, što praznika, što verskih, što državnih, Nova godina i sve ostalo. Kako odolevaš tim iskušenjima? Mislim, pretpostavljam da te ljudi zovu na okupljanja, slave i ostalo i da ti ideš. Šta onda? Da, pa ja sam korigujem. Sam korigujem ako sam negdje u gostima, sigurno da ne mogu sad reći ja neću ovo, ja sam korigujem malo ovog, malo onog. Napravim ja sebi jelovnik. Svi smo mi ljudi, možemo malo i da levo, desno, ne moramo uvijek pravo. Dobro, znači ima malo... Može malo. Malo. Deki, tebe mnogo ljudi zna i mnogo ljudi voli da gleda tvoje klipove na društvenim mrežama, na TikToku, Instagramu, YouTubeu, to su milionski pregledi. Pretpostavljam da ti mnogi ljudi pišu na društvenim mrežama sada kako si smršao, da te pitaju za savjet. Šta ti sve pišu? Pa evo, pre par dana, to mi je jako drago, bilo sam pomogao momku, usmerio sam ga na lipo dijetu. Momak ne izgleda debeo, ima 235 kilograma. Ajde, to je nekako, ali broj cipela, po tom je poznat, nosi 55. I mene to onako zainteresovalo, sprijateljili se i malo sam mu objasnio sistem rada, sistem dijete. Kaže, pokušao je svašta, krećem. Ja kažem, možeš da me nazoveš u svakom trenutku. Jer znaš koliko je tebi to značilo? Meni je to značilo, da. Jel sve kreće iz glave? Ja mislim da sve kreće iz glave. Meni je samo bila glava bitna. Ja sam bio najsrećniji kad sam se prejao. Neke druge probleme sam rješavao i maskirao sa velikom količinom hrane.
A kako se sada osjećaš? Kako sada? Kažem, ono što sam ti malo pre rekao, dobio sam neku energiju, osjećam se jako dobro, ne sjećam kad sam bio tako raspoložen i srećan i to mi je najbitnije. Uopšte nije kilaža, kilogrami, uopšte mi to ne igra ništa. Bitno mi je samo, znači, trenutno raspoloženje. Prošli put smo te snimali sa pudlicom, sad je nema. Gde je ona? Pudlica je bila tada mala i nemirna, sad je ona postala dama, jako se lepo ponaša, ali jutros smo je prvi put uparili, sad ima 2 godine i bit će malih crvenih štenaca. Ko ima veću tremu, ti ili ona? Ja sam i još me drži trema, još sam pod utiskom. Jedva čekam da imamo male štence. Daće Bog. Super. Hvala, deki, na razgovoru.